Sinoć je u elitu zauvek napustio Boža Jones. On je osvojio najmanje glasova, a za opstanak se borio sa Aleksom Erskim, Ivanom Marinkovićem i Stanislav Krofakom. Boža je napisao pismo u kojem je imenovao novog vođu, a to je pismo upravo stiglo u Belu kuću. Novi vođa je Maja Marinković, glasilo je pismo. Božo, volim te puno, nedostaješ. Ovo je očekivano jer si naš kućni prijatelj, rekla je Maja.